Ćao drugari! U današnjem videu imam za vas jedan Zara haul. Pre svega želela sam sa vama da podelim nešto što sam kupila u Zari. Znam da na mom kanalu obično nemam naviku da snimam ovakve videe, ali sam rešila da nešto promenim, a i plus obećala sam vam da ću biti malo konstantnija na ovom kanalu i eto, ponovo mene nema nekoliko meseci, ali nadam se da će se to promeniti. Isto tako bi mi veoma puno značilo ako biste se pretplatili na moj kanal, onda možete me pratiti na Instagramu, to bi mi isto tako značilo puno i možete naravno pogledati moje videe na mom kanalu na engleskom jeziku. Link do tog kanala bit će dole u opisu ovog videa. I to bi bilo to, sada možemo da krenemo sa pokazivanjem stvari koje sam kupila u Zari. Pre svega, ako uđete na mom Instagram profilu, vidjet ćete neke stvari koje sam već nosila. Dosta vas me je pitalo kao gde si to kupila, gde si to kupila, gde si to kupila, a ja sam bila opsednuta nekim stvarima, samo sam njih nosila i onda sam rešila da je najlakše da vam u videu podelim sa vama šta sam ja kupila to u Zari. Zara od sada, mislim da do sada nije imala kućnu dostavu u Srbiji, ali sada od kad ima, to je znači nešto najbolje što se desilo meni u životu. Ja kupujem preko Zara aplikacije, možete je skinuti, znam da ima na iOS, nisam sigurna da li ima ta aplikacija i za Android telefone, mada pretpostavljam da ima. I sada neke stvari, kao što rekoh, neke stvari sam nosila, neke nisam, tako da prvo želim da vam pokažem i da isprobam sa vama stvari koje nisam nosila. Zara je do skoro imala neka sniženja, nešto kao neka letnja sniženja i onda sam ja ugrabila priliku da kupim neke stvarčice koje ovako možda i nisam bila previše da ih kupim, ali rekao hajde prejeftine su pa zašto da ne. Takva stvarčica je bila ova obična like plain white t-shirt. Moja navika da pričam na engleskom jeziku je nešto suludo, ali ova majičica je preslatka. Klasična bela majica sa ovim džepom, imam takvu i u onoj kao sivoj, crno-sivoj boji. Snimala sam Zara haul na mom kanalu na engleskom jeziku, tako da ću vam ostaviti link do tog videa, možete vidjeti kako ta majičica izgleda. Dosta je slična kao ova, samo što je malo veća i ja sam zaljubljena u tu majicu. Isto tako ima ovde ovaj kao džepić, samo što ovaj džepić kao što vidite preklapa se ovako, taj ne. Preslatka je, ja mislim da sam je kupila, bila je samo 399 dinara, što je apsolutno fantastično. Uzela sam je u veličini S, možete vidjeti kako mi stoji. Materijal je veoma mekan, meni se stvarno sviđa i mislim da ću je definitivno iskoristiti za svaki dan, kada treba da skoknem do prodavnice ili tako nešto, mislim da će to biti sjajno. Znači, tek sada sam primetila da sam kupila jednostavno previše belih stvari. Bila sam u fazonu kada sam šopingovala, leto, koža će biti preplanula, nosit ću bele stvari i to će sve izgledati savršeno, dok nas nije ovaj virus o kome ne želim da pričam, malo zeznuo. Ne želim da pričam o njemu zato što imam let za nekoliko dana koji definitivno ne mogu iskoristiti i sedeću u kući umjesto da uživam na plaži i da se sunčam i kupam. Tako sam tužna zbog toga, ali kao što rekoh, samo pozitivno. Bitno je da smo zdravi i živi, da smo svi dobro i tako to. Nego, sledeći top koji želim da vam pokažem je jednostavno presladak. To je ovaj beli, kao kraći top sa ovim rukavima. Ja mislim da rukave možete nositi i na ramenima, a i onako spušteno. Izgleda savršeno, mogu ga uklopiti u sve. Ja sam uzela ovaj top u veličini XS i moram vam priznati da mi je možda malo veći, ali s druge strane isto tako moram vam reći da sam ja veoma sitna. Znači ja sam visoka 157-158 cm, a teška sam oko 50 kilograma. U gornjem delu, kao što vidite, nema puno toga, tako da mi malo mi je kao
veći, ali šta je tu je, može i dalje da se nosi, nije to toliko strašno. Sada sledeće stvari koje želim da vam pokažem, neke ste možda videli na Instagramu, ako me pratite, ako me ne pratite, mislim, zašto? Samo se šalim. Inače, pokazat ću vam ih sada, to su jedne od mojih omiljenih stvari i toliko sam zaljubljena u njih. Pre svega, to je ovaj top koji nosim. Zara ima tako te ove kraće topove, duže majičice, ono kao basic, koji su savršeni i presavršeno stoje svima. Ovo je koštalo možda nekih 500 dinara, meni je toliko omiljeni komad da ga nosim uvek i svuda, ide uz sve. Možete ga nositi uz trenerke, možete ga nositi uz farmerice i čak možda uz neku suknjicu, nešto elegantnije, znači jednostavno ide uz sve. Ove bretelice su mi tako presladak detalj da vam ja ne mogu opisati. Jedina zamerka kod ovog topa je što bih vam definitivno preporučila da kupite broj veće. Jer kao što rekoh malo pre, ja sam dosta sitna, a ipak ovo je veličina S i ovde u ovom delu je čak i meni tesno, tako da možda ako imate veće grudi definitivno uzmite veći broj, jer ja S veličina i ponovo mislim da i bez brusa da bi mi ovo jednostavno tu bilo pretesno. Tako da to je jedina zamerka koja imam, ali nije to toliko strašno. Ostale su nam još 3 stvari da vam pokažem, ali sve 3 su mi najomiljenije i ja mislim da, ne znam, evo, prvo ću vam pokazati ovaj šorcić. Znači, ovaj šorcić je kao ona beli Texas, ima još u nekoliko nijansama. Ima ono Texas i mislim da ima crni Texas u tim bojama. Presavršen je, prelepo stoji. Ja više volim tako kad kupujem šorceve, više volim tesnije. Ali ovo je kao malo širi, a ipak je tesan. Baš mi nekako, baš lepo stoji. Sada ću ga probati pa ćete videti i sami. Ovo je broj 26 i kao što rekoh, ako ste sličnih proporcija kao ja, definitivno uzmite broj 26 pošto nema elastina, rekla bih da nema elastina u sebi i mislim da će vam to odgovarati skroz. Za ovaj naredni top jedva čekam da vam ispričam priču. Priča je o tome što sam videla ovaj top na jednoj Instagram influencerki, mislim možda devojka i nije influencerka, ali sam videla sliku i ja sam se zaljubila. Uđem ja na web sajtu, gledam, nađem top, nema apsolutno ni jedna veličina, sve veličine su rasprodate. I ono prođe mesec dana, možda i jače, ja svaki dan sam ulazila i proveravala da li su dobili ovaj top što ću vam sada pokazati i napokon, posle mesec i po dana čekanja, kada sam ja jednom onako opušteno ušla na aplikaciju i rekao čekaj da vidim šta ima novo i da proverim da li je stigao ovaj top, kad vidim ima S veličina. I ja sam bila u fazonu kao odmah kupi i kada je stigao, jao ljudi, koje oduševljenje, znači ovo je najsavršeniji top koji ćete vidjeti u svom životu, mislim pogledajte ove rukave, pogledajte vi ovo je definitivno najsavršenije nešto što ćete vidjeti. I isto tako, želim ukratko da kažem, pre nego što nastavim da pričam o ovom topu, želim da kažem da ukoliko vam se nešto svidi, a nemaju vašu veličinu, možete da sačuvate taj proizvod i posle kada uđete u vaše sačuvane možete proveravati da li je možda stigo, jer eto, posle mesec i po dana čekanja ja sam uspela da dočekam svoj najomiljeniji topić na planeti Zemlji i to je to. Sada o njemu. Znači, pogledajte ove rukave. Boja je neka savršeno kao, ne znam, sivo-zelena. Jednostavno boja mi je, ja nisam neki fan boja, ali ova boja je savršena. Mislim, pre svega najsavršeniji su mi rukavi. Ja sam naravno uzela u veličini S, možda mi je malo veći u predelu grudi, ali to se lako da srediti, samo treba malo da sredite to. Mislim da može i ova
majičica da se nosi spuštenih rukava ili ne, ali se meni više sviđa kada su mi ovi rukavi na ramenima, jer to izgleda tako slatko. Materijal je ovaj kao rebrasti i baš je divno. Ova majičica mislim da je koštala možda oko 3000 dinara, tako nešto. E pa ljudi, došli smo i do ovih farmerica. Mnogo mi je teško pokazati vam ovako kako mi stoje, tako da ćemo odmah preći na video gde možete lepše videti kako mi stoje. Farmerice su savršene, ja sam se zaljubila u njih kada sam ih videla, čak su i na modelu prelepo stajale i jedino što se meni činilo na modelu kada sam ih videla da su kao zvonarice, ono se ispostavilo da su pravog kroja, što meni zapravo i ne smeta. Uzela sam ih u broju 26, ali se ispostavilo da su mi malo u struku preširoke, pa sam išla da ih stesnem, ali nije to ništa strašno, ostalo je sve super i možda jedino što su mi isto tako i preduge, jer sam ja preniska pa sam ih kao savila dole, mada kada ih nosim na štiklama to mi je sasvim super. Ova boja farmerica mi jednostavno preslatke su, ja ne znam šta da vam kažem više. Ovo je bio možda malo kraći video od onoga na šta ste navikli, ali sam želela samo da isprobam, pošto nisam snimala haulove do sada, pa sam želela da vidim kako ćete reagovati, da li vam se sviđa ovaj tip videa. I da, to bi bilo to za današnji video. Molim vas, pišite mi u komentarima šta biste želeli naredno da vidite, a ako želite da vam snimam još haulova kao što je ovaj, onda 300 lajka, pretplatite se na ovaj kanal, ostavite neki komentar dole, pratite me na Instagramu i družit ćemo se. I naravno, kanal na engleskom, upravo sam izbacila make-up tutorial i izbacit ću isti ovakav video i tamo za sve one koji možda ne razumiju srpski jezik, a prate me. I da, drugari, to bi bilo to za današnji video. Volim vas sve i vidimo se uskoro. Ćao!